Običaj je da se na današnji dan farbaju jaja najčešće crvenom bojom koja simbolizuje Hristovu krv. Osim toga, priprema se i bogata trpeza za nedelju kada prestaje uskršnji post. Na Veliki petak se posti i običaj je da se na taj dan farbaju uskršnja jaja. Naši sugrađani se snabdevaju za Uskrs i guže na pijacama u Novom Sadu su velike. Cene jaja su malo više nego ostalim danima, dok je cena ribe nepromenjena. Ide odlično, mi smo zadovoljni kao i svake godine. Čekaju zadnji ili predzadnji dan. I koja je cena danas? Cena imamo 12, 13, 14, 15. Da li je malo više nego inače? Pa za Vaskrs je dobro. To je tako, jeste. Inače ne znamo kako će biti kasnije, ali za sad mi se uklapamo. Velika je potražnja. Jeste, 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 ide. Cene su kakve su bile unazad dva meseca. Ništa, nijedna ribarnica ne diže cenu, to ne bi bilo korektno prema našim potrošačima. Dobro, i koliko se više kupuje, koja riba ide? Pa mnogo više, ne, sve, najviše ide šaran. Šaran, pasamka, skuša, oslić, ali ljudi su navikli, tradicionalno se šara najviše kupuje. Pitali smo Novosađane kako se pripremaju za Uskrs i na koji način obeležavaju Veliki petak. Raspoloženo, veselo i tako. Očekujemo taj hrišćanski praznik sa velikim iščekivanjem, sa velikom željom da skupimo porodicu na okupu, da se nađemo i tako. Danas postite? Naravno. Šta je na vašoj trpezi? Riblja čorba i pečena riba sa salatom, krompir kuvani i zelena salata, mladi luk. Porodično, dolazi mi ćerka sa porodicom i njenom porodicom, tako da će biti sve okej. A Veliki petak, kako obeležavate danas? Pa radno. Pa dosta teško je, mi je supruga umrla, sam ja to farbam jaja, postim danas, što je normalno, jeli? I po starim srpskim običajima i šta drugo da kažemo. Pridržavate se ovoj tradicije? Tradicije, sigurno, odlazim na bdenje, uveče na večernju službu. Evo, kupujemo svega pomalo, nešto ovih za decu, nešto voća, povrća, svega treba, svuda je gužva, jako je teško proći. Kako današnji dan obeležavate Veliki petak? Pa, farbamo jaja. I tradicionalno. Tradicionalno, da, i neki posni ručak, pa to je to. Pa evo, tradicionalno. Pa. Kako će biti vaša trpeza uskršnja? Pa, šunka, sir, sve po kako se nalazi tradicija. A danas na Veliki petak, šta se... Pa danas će postići vjerojatno riba, sad treba da pazari, pa ćemo vidjeti. Kakve su cene na pijaci? Pa šta ja znam. Tu i tamo. Skup, malo skuplje neke stvari, sad ide praznici, vjerojatno veća potražnja će biti. To je normalno, tržišna ekonomija vlada. Po svemu sudeći, i ovaj Uskrs naši sugrađani provešće u porodičnom okruženju uz bogatu trpezu po tradicionalnim hrišćanskim običajima.